Opštinska izborna komisija opštine Lajkovac održala juče prvu sednicu, odmah po raspisivanju izbora. Pre nego što kažem nešto više o toj sednici, samo bih hteo sa dve reči da se osvrnem na sednicu koju smo imali krajem prošle godine. Na osnovu zahteva Republičke izborne komisije dobili smo, da kažem, instruktažu da u Beograd pošaljemo najmanje dva lica koje će proći obuku za članove koji će sprovoditi kasnije obuku čuvara kutija na lokalnom nivou, odnosno za parlamentarne izbore, tako da smo mi to krajem godine i obavili i tokom februara meseca sprovedene su instruktaže u opštinskoj sali u Lajkovcu. Ukupno je bilo 129 polaznika, a sve u cilju regularnosti narednih izbora, kako lokalnih, tako i parlamentarnih, obzirom da će oni zajedno da budu održani. Što se tiče jučerašnje sednice, koja je naša i prva sednica u ovoj godini, mi smo utvrdili ono što smo dužni da odradimo u skladu sa zakonom o lokalnim izborima, to je da propišemo obrasce. Znači, svi podnosioci izbornih lista imaju priliku da već od danas skinu obrasce koji potrebno da popune i zajedno sa ostalim dokaznim materijalom predaju na overu koju mogu da odrade i na našoj pisarnici u Lajkovcu, a mogu da to urade i kod javnih beležnika, obzirom da opštine koje nemaju javnog beležnika to mogu da urade i na opštinskim pisarnicama. Što se tiče tih obrazaca, oni nisu u mnogome različiti od onih obrazaca koji su bili propisani za prethodne izbore. Ta novina je da smo mi to predvideli i ubacili na sajt opštine Lajkovac, tako da svaki podnosilac izborne liste može da se informiše već na sajtu. Predviđen je jedan baner gde stoji opštinska izborna komisija. Tu ima negde šest tačno obrazaca zajedno sa tabelom u Excel formatu. Mi ukupno, da kažem, imamo 35 biračkih mesta, negde oko 11.800 birača, tako da podnosioci izbornih lista treba da prikupe najmanje 200 potpisa za kandidaturu. Već danas održava se i druga sednica na kojoj će se utvrditi dalje aktivnosti i izborne radnje. Nas očekuje i proglašenje izbornih lista, kako svaki podnosilac izborne liste bude predao opštinskoj izbornoj komisiji predlog, tako ćemo doneti rešenje o proglašenju izborne liste. Naravno, one koje su neuredne, zaključkom ćemo vratiti na doradu. Oni imaju rok od 24 sata da upravo taj predlog i dorade. Nakon proglašenja izborne liste usvaja se i članovi u proširenom sastavu i daljim nekim redosledom od utvrđivanja biračkih mesta i tako dalje. Uglavnom, krajnji rok za podnošenje izbornih lista jeste 15 dana uoči izbora. 11.800 birača svoju izbornu volju moći će da izrazi na 35 biračkih mesta u Lajkovcu.